svojoj majci. Nije bilo pravde, nije bilo istine, laž, mila moja starice, laž bogataša raskalašenih, što ništa sveto im nije. Tri tvoja najljepša pupoljka što odgajala ih bijesi, rukom zle svireposti tebi su otrgnuli. Upoznaj se, ne ludi, ne traži nas više u svom bunjelu, mi nismo u našim posteljama, sve je zakopano. Odagnaj posljednjim krčom halucinacije, ne priviđaj i ne nadaj se nikad, sve je zakopano. Uzalud trpaš peć drvo bagrema gorljivog, ne očekuj da vatra te ugrije. Majko, ti vatrom spali nepravdu, svojom ljubavlju učini da pobjedimo. Zatvor Popovača, 8,5 godina! Mikrofon, ajde sad slikajte da mi po TV ne bi ilustrovali politici izašli ovako zanimljivi detalji sa beogradske bolesne, underground scene beogradskog kulturnog podzemlja. U umetničku ekspresiju našeg gosta večeras iz Vinkovaca, koji je izvršio krvni tenis. Slow, flying, get lost,
umiti, zateće tamo jagode orah, inače će to nejako raniti. Proljeće je i cvijeće cvijeta, a ja nisam u domu svom. Srcu svom tražim zrnce malo, pronađoh ja ga u oku tvom. Sada sam sam u 4 zida, zoru tu grlim, a nemam te. Kad će prestat ta tužna pjesma, dušu ti da dok sačuvaj je. Ako ikada sreću pronađeš, sliku moju uzmi i gledaj bol. Moje su oči suza pune, vrati me, brate, domu mom. Satane, možda smo nek navikli na pop. Neću, ti dijamante, suvo zlato, briljante, ni crvene, ni rubine, samo ona da ljubi me. Stigo je prvi novac, evo ga, 200 miliona, 200 miliona od lepe čečerke. Dok sam imao 7 godina, o vrat meni stavili crvenu maramu. Gadno je stezalo, ja sam se davio, pa još i danas imam traumu. Nisu ih učili, nego dresirali, nisu ih pomogli, nego trenirali, nisu ih štitili, nego zarobili, nisu ih vodili, nego zavodili. A moji kapci nisu azbestni, a moje sjenice ne od mermera, a moji ožiljci bolno potresni, a moja krv je prevrela. Ako ne ovako krvavo u
Ne želimo loš humor večeras. Prikazat ćemo večerašnjeg gosta. Prisustvovat ćete njegovom skoku kroz prozor. Direktno na 171 sam visok, 66 težak. Pravo na obrijanu ožiljcima prekrivenu i istetoviranu lobanju. Jel to Satan Panonski? Jaz. Strašan si, nema šta je, znaš. A jesi? Jeli, kako u Vardelju? A ludari? Ludara, a? Dobro je. Ne, to je duševna bolnica, znaš, nije zatvor. Pa, ali sve u svemu to je taj stil. Da, okej. Iza zida sam. Kako napreduju koncerti i tako to? O Satanu Panonskom pravimo film. Film? Verovali ili ne. Jeste. I pišu knjigu o meni u Zagrebu, a u Beogradu film, a? Pravili smo... Zanimljivo sam. Pravili smo šemu mesecima, a sad smo počeli film. Večeras je sve to snimano. A ovde u našem studiju se također snima sve ovo što radimo sada. I ja sam popravljao frizuru. Dobro. Inače, našem drugu, Satanu Panonskom, Da. želim ti da se što prije izlečiš Hvala. i tako da na kraju krajeva bude sve okej. Dobro. I živo. Hajde, budi Ćao. dobro. Ko želi da pita nešto Satana Panonskog? Ko želi nešto da mu kaže? Hajde oni koji su nam obećavali metak u čelu. Oni koji su nam nudili sonu kiselinu. Hajmo saboteri, hajmo neprijatelji. Sve je teže od smrti. Može se dobije adresa? Moja? Da. Može. Hoćeš odmah? Hoću. Hoćemo se dopisivati, jel? Hajde. Hajde. Kečer. Imaš olovku? Nije, piši. Kečer, to je dosta. Kako? Kečer, bolnica 3C. 3C. Dobro. 41.317. Popovač. Kako? Popovača, kao Popovača. Popovača. Tutankamonova grobnica u Zagrebu. Da. Sad sam postao samo Satan Panonski. Normalan sam jer sam lud. Ja sam normalan jer sam slobodan. A slobodan sam jer sam lud. Kada oni kažu da sam ja lud, ja znam da sam ja slobodan. Duhovno. Jeste, tad me ostavio na miru ako kažu da sam lud. I ja volim kada oni kažu da sam ja lud. Kečeru, da te pitam nešto. Kaži mi nešto. Je li istina da si najavljivao nekakvo samoubistvo na akademiji kad izađeš? Na akademiji? Pa neko je možda to najavljivao. Ja ne. Nemo da je to pada na pamet, Juga će biti osiromašena za jednog ofancivca. Jeste. Eto, toliko. Neću se ubiti tako. Znači, voliš da živiš? Ne volim, ali moram. A moraš. A zašto moraš? Zato što će majka plakati. Jako. Ideš sa uzdastima ili bez? Pa. Imaš neko pitanje za Satanu? Pitanje? Da. Da li ima Boga? Pa Bog je Hendrix, čoveče. Pa hvala Bogu, pusti ga. Boga mora biti za koga mora. Pusti ga vi. Ne, neka ga za nekoga. Ćao. Ajde. My mama told me if I was good, that she would buy me. Arabardali. Halo. Dobro već. A ko je taj čovjek tu na reći? Ja sam. Ja. Satan. Satan? O, Bog te vas. Satan. Pogrešio sam. Jeli, reci mi, od kad si ti tamo? Mislim, zatvoren, jel? Pa ne znam da li si zatvoren ili... Jel čekaj, reci mi, je li to otvoreno ili zatvorenog tipa? Otvorenog tipa, da. Otvorenog tipa. Ja sam čovjek u kog se imam povjerenja, jel? Aha.
Dobro, burazeru, želim ti što pre odvojiš. Aj, prijatelj. Ajde, sviđa. Razgolitite, razobličite, svucite satanu večeras. Svi na telefon 347-677. Nemam čak love ni da uzmem dobrog advokata. I znaš šta je ovaj Kečer Uzanova, šta je s tvojim bratom? Je on isto tamo ili to? Ne, on je već izašao, on je bio 5 godina osuđen kao saučesnik. Mada ništa nije učestvovao, došao je kad je bilo gotovo sve. Znači ti si tamo bio krivotor. Molim? Mislim, ti si tamo učestvovao u onoj frci pre 10 dana. 10-11 godina koliko je bilo. Pre 8,5 godina. Ne sam, on je došao nakredno, kad je vidio mene krvavog, oni su mu rekli eno ubiti brata, a već je tad bilo 10 ninđi na meni. Znaš šta, bratove, ne znam, čuo sam neki ljudi, nema pojma, ne vidim. Da. Ali na kraju kad ti rekao da ti na svom, što ne znam, to je meni ovo ipak jako iskreno. Pa volim vas, kako da ne? Volim sve ljude, ozbiljno. Ja ne znam mrziti. Ne znam šta je to mrziti. Ne znam, to je meni jako... Ne znam, nekad postoji zadatak i obaveze koje ja moram izvršiti mada ne želim to izvršavati, ali moram zbog drugih koje volim, a ne sebe. Care, kako je? Ali malo me boli petokraka na leđima. Hvala. Oj. Jeli, nešto nisi u fore večeras, da su te naklikali nečim ili... Ne, nikad nisam naklikan. Nije ti normalno. Zašto ne? To po boji glasa zaključuješ. Nisi nešto u formu, rekao. A šta bih trebao da radim? A? Šta bih trebao da radim? Da se krenem? Ne znam, šta znam. A ne, Nemaš nešto da radiš. želim biti ozbiljan noćas. Teško mi je da pričam, pa. Ovo ne ode pored mene. Pozdravim se puno. Jesa. Volio bih da sam pored vas. Drago mi je da postoje takvi ljudi kao što si ti. A ja? Samo napred. Dobro. I svima nam je lakše kad vidi. Znaš. Znam da je Samo da lakše. te pitam. Jesi ti u zatvoru ili u bolnici? U bolnici psihijatrijskoj. Psihijatrijskoj. Jeste. Valjda ti je jasno, mislim, da ti tamo nije mjesto. Da, nije mi tamo mjesto. A pogotovo nije bilo u zatvoru, no ipak sam insistirao na duševnom Znaš bolesti. šta, nisam slušao od početka emisiju i ne znam zbog čega su u zatvoru. Ubojstvo. Dobro ste. Zbog ubistva. Da. Ne znam samo. Nisam nije znao. Bilo je to ubistvo u samoodbrani zombi. To je razlog zbog koga se Kečer II. Satan Panonski izležava 8,5 godina na Mardelju. Oni su mogli kupiti sve u ovoj državi, sve kupovalo, tako i 12 godina meni u ludnici. Oni su imali novac, a mi ne. Pa sa koliko godina si otišao? Sa 21 godina. Da. Ma da napravimo i mi rock'n'roll državu. No, kad kako mjesec sunce zarobi, kad kako obaveza sina odvodi, kad kako služba vlast provodi, kad obmana dušu mi pogodi, dok moć glasa mog racija razbije, dok krik slobode dogma suzbije, dok volju mladosti program natkrije, dok sve odbjegle kurjak pobije, dok ponos moj kazne sudije. Zločin i kazna na frekvenciji 92,5. Kontakt.
stečaj je neka vrsta pražnjenja. Je. Zašto? Koga? Pa, nagomila se bola u meni. Patnje. I nekad nije dovoljno slikarstvo i crtanje, pisanje. Čak ni razgovaranje sa ljudima. Nekad nije dovoljno da spreči eksploziju. Moguću eksploziju. Nikad nisam mogao životinju da ubijem, recimo kokoš, svinju ili kravu, nešto. Ne. Ne bi nikad ni mogao, ne mogu to da uradim. A čovjek, ako nije čovjek, ako je puno zla u njemu i puno zla on drugima čini. I šta ja znam, smatram da je jedno stablo, recimo, bukve ili oraha vrednije od tog čovjeka. Puno vrednije. Jer ja kao čovjek ili ti od tog oraha imamo koristi jako puno. Evo, imaš plod, imaš drvo, možeš napraviti stolicu da sedneš, možeš da se ogreješ, možeš svašta. A od čovjeka koji je sav zao, potpuno zao, ti nemaš ništa, samo zlo. Do toga, šta ja znam, ja ne mrzim te ljude, ja ne mrzim one koji su mi radili o glavi, nikoga ne mrzim, ja ne znam mrzim. Kažem, mogu kazniti ako postoji neka, može se pod navodnike staviti naredba s polja, ne iz mene, ja ne želim nikoga kažnjavati, biti dželat, niti tužitelj, niti sudac. Ali postoje moja braća, moji roditelji, prijatelji koji su mi svetinje, koje obožavam, za koje bi dao život. Nekad nešto zbog njih moram učiniti, što ja ne želim, ja ću učiniti, ne bi nikad učinio. Takve stvari mi se dešavaju u životu. Dobro, u zadnje vreme manje, ali... Mislim, ne nekad i u meni u trenucima agonije bilo volje za osvetom. Sad je to više zlo. Mogu ja i sad napraviti nekog što je to sankcije. To sam pričao. Ne zbog sebe, ne zbog svoje želje za osvetom ili nekad vraćanje nečega. To treba da mi kažem naredi neko strašno volim. I dobro, sad ja stalno došao kod nje i pitam nju šta hoće, rekao manjak, opet brat. Kaže ona, ne znam, Kećer, meni već dovde, ako hoćete se tući, idite vam. Pa kao, ne mogu se ja s njim tući, neću ali šta hoću ti, znaš. Ona kaže, pa popričaj ti s njim, pa ću vidjeti sad, znaš. I ja dođem kod njega i malo pramenu ga putakšem. Sad to neki teatar sam ja imao. Pošto on mene ne poznaje, ne znam, ne sjećam se na like, ono ja kažem, rekao, ja sam brat od Vlade, zašto ti njega stalno proganjaš? Zašto si kurva? Mislim, ja kažem to tako u teatru. Kako kurva dolaziš iza leđa, razbiješ mu flašu u glavu, što se me potučeš, ako već toliko ima u tebi tog ludila i gnjeva, bijesa, mržnje, ako moraš, pa onda izazovi ga licem u lice, a ne iza leđa, rekao kurva. On kaže, mali, a šta ti meni silu prosipaš? Rekao, ne prosipam nikakvu silu, tebi samo ti kažem, možeš se dogoditi zlo, nemoj to raditi. On je bio sa tim svojim hordom, najmanje je bilo 10 kockara, ti se mafijaš i to teško. I on meni kaže, ajde sjedi, popit ćemo nešto. I zove konobara i naruči pivo meni sve. I ja, drago mi što je kao smirio se. I rekao, popit ćemo, ajde. Bilo mi drago. Tako ništa, ja mislim sve ok, sve je sređeno. Došao sam pričati s njim, kao mislim sad možda taj teatr moj ili moć govora će ga malo umiriti, šta ja znam. Sam došao da pričam s njim ljudski. I ja sam okrenuo tamo glavu prema Mericetinić da vidim, bez veze da vidim to. I opet vraćam glavu prema njemu i u tom trenutku on punom snagom šako mene razbija, udara me u nos i razbija. Meni je odjednom nekakva svetlost prava, šta, to je samo bio trenutak totalnog afekta, kad instinkt jedino radi za samodržanje, kao životinja. Instinkt proradi i ja se sjećam da sam izvadio taj nož iz džepa unutrašnjeg,
puta. I znam da sam skočio na njega ko šta znam, tigar. Ali se ne sjećam uopće da sam ga ubao iti jednom, ništa to ne znam. Znam samo da sam vidio noža, da sam ga ubao, to više se ne sjećam. To trebalo par sekundi samo, možda 2 sekunde, nešto. Nekog čovjeka tamo, koji nema nikakve veze s tim, sam zakačio po ruci. Hajde napravimo tešku povredu kao tjelesnu, tako. Dobio sam 2 godine zbog toga isto. I zbog ovoga 11 ubojstva, to je onda na ujedinjenju kazne, je ostalo 12 godina. Tako, kažem, niti se ponosim s time, niti se stidim toga. Jednostavno, eto, to je valjda bio isto nekakav zadatak. Nekakva naredba s polja. Reci mi, Mislim, to je inače bio jedini trenutak u životu kad sam ja bio van kontrole razuma. Kad nisam imao kontrolu razuma, jedini trenutak u životu. Nikad više. Nikad ranije, nikad poslije. Kad sam probao iz vojske, to je bilo naivno. Kad sam, šta znam, napravio neki drugi eksces, dobro ne toliko ekstreman, isto sve je bilo namjerno, smišljeno, imalo svoj razlog. A ovo nije bilo smišljeno i čak i nije imalo svoj razlog. Mada kažemo, jeste bata maltretirao, ali postoje drugih načina da se njega spreči. Ali ništa, život je život. Rekao sam, život je, ne želim, ne volim. Ali ja volim svoj život, mada je on takav. Zato što je moj. Ono što je moje, ja moram voljeti. U smislu shvatam da sam dužan to voljeti, ono što je moje. Bez obzira, to sam ovaj čas radost, to sad jeste radost. Ili bila bol. Sve je to moje. I ja nikad se ne silim tu svoju bol totalno zabetonirati da je nema. U stvari to nemoguće, ali dobro nastojim i sam kao i svi ljudi da si što više trenutaka radosti priuštim kroz život. Ali to što mi se dešavalo, smatram da sam bio jako neimun na stvarnost i to preiskren onda u tim refleksijama kada se nešto događalo, onda bio sam preiskren. Mi živimo samo dok smo mladi, a srca naša ostarjet nećemo. Sve ovo trulo, sve smo sve vidjeli, slobodni čak i mrtvi život. Sam u domu svom, srcu svom tražim srce malo, pronađoh ja ga u oku tvom. Sada sam sam u 4 zida, zoru tu grlim, a nemam te. Kad će prestat ta tužna pjesma, dušu mi da dok sačuva je. Ako ikada sreću pronađeš, sliku moju uzmi i gledaj bol. Moje su oči suza pune,